Hello, dobrodošli u Get Ready With Me. Meni je jako smiješno, zato što sam ja mislila da ja zaista nikad neću snimati ove videe, a obožavam da ih gledam i pokonala sam je lufuzono kao kasnije, ali sad ću snimiti Get Ready With Me. Bukvalno sam imala ceo život da snimam ovaj video, ali sam odlučila baš danas kad ja kasnim da ga snimim. E sad, kako sam ja došla na ideju da snimim Get Ready With Me? E pa, mi smo bili na Kuponiku, i dok su gospoda pravili muziku za Zed album, naravno ali sada sam TikTok i vidjela sam decu kako se spremaju za prvi dan u škole. Sam deca, mislim decu peti razred. Sam bila u fazonu, ovo je jako zanimljivo, želim je ovo snimiti. Čak sam i naručila stoni sa lampicama za šminkanje, zato što mi je jako lep kao kad snimam Get Ready With Me. Ja sam tip osobe koja, na primjer, ako idem negde tokom dana i onda treba noću negde da idem, ja ne mogu samo da pojačam šminku, nego moram da je skinem i da se šminkam iz početka, zato što osjećam kao da ne valja, a koža mi je ono jadna mučena, trpi sve to. A ja sada koristim ove Huda korektore. Inače, jako mi je drago da vam se sviđa Problema. Iskreno, ja stvarno znala sam da je pesma dobra, ali nisam znala da će uvijek da vam se svidi. Kad ja kažem da stavljam malo korektora, ja mislim novo. Ja ne stavljam puder i onda samo stavim korektor ovako malo više, zato što prvo ja ne mogu da nađem koji puder meni odgovara. Od nijanse, do teksture, do toga što mi breakoutuje kožu. Našla sam jedan koji mi odgovara, pokazat ću vam u nekom drugom videu. Ali nekako se osjećam baš onako specijalno kad imam puder. Onda ga stavim samo kad treba da se radi neki intervju, ako me ne šminkaju šminkeri ili negde generalno, kad je onako neka specijalnija prilika. Stavljam Fenty kremasti bronzer. Ja sam danas ceo dan u potrazi za Chanel kremastim bronzerom i uopšte nisam mogla da ga nađem i to me jako rastužilo. Onda sam kupila, onda sam kupila ovo Fenty. Zašto sam ja ranije koristila Milk i bronzere i rumenila, međutim, i onda juče kada sam kupovala Milkov bronzer, sam shvatila da nisam kupila bronzer, nego kontur stick. I onda sam bila u fazonu, ja ne znam ko se ovo koristi, meni treba bronzer. Sad stavljam ove Milkove rumenila o kojima sam pričala malo pre. Inače, volim da stavljam sve kremaste proizvode i volim da mi je onako make-up glowy i ne volim kad je mnogo mat. E sad, neki kažu da ti kao proizvodi kremasti treba da se setuju proizvodima u prahu. Neki kažu da ne mora, e sada, što je mislite o tome, pišite mi dole, jako me zanima da što volim da znam nove stvari. Što tako, meni je šminkalo dosta različitih ljudi, od šminkera do drugarica do svega i svačega. I primetila da svaki ima neku drugačiju tehniku i da šminka bukvalno nema pravila. I onda imam tu sad neku svoju rutinu i mislim ja nju menjam na svakih nedelju dana, ali eto, jako me zanima kako se vi šminkate i da li sve setujete ili vam je sve kremasto i tako. Setujem Hudinim pudrom za setovanje. I setujem samo, dobro, setujem ispod očiju, malo na bradi, malo na čelu i ne volim da to bude mnogo jer ne volim da bude mat, ali svakako koliko ga da stavim ja se prosijam kasnije, tako da nije mi ništa to mnogo mat. Sada je 8:18. Ja u 9 treba da budem na lokaciji B, ja sam trebala na lokaciji A i meni od lokacije A do lokacije B treba pola sata 40 minuta. Ja sam na pola šminkanja. Još na sve to me zvore Elja, pošto je u studiju, da mu spremim šta da obučem. Zato što kad ga ja zovem negde, on se uvek uplaši da neće da pogodi dress code i da ću ja da se overdressujem, a da on uopće neće da izgleda normalno pred mene i onda ono fazonu izaberite što da bučem. Ne znam za vas, ali meni to sasvim odgovara. Ne znam da li sam malo pre rekla da ne setujem sve kremaste proizvode, ali setujem bronzer. Ja sam ovim je Teja šminkala na spotu i to toliko lepo miriše. Ja sam bukvalno bila u fazonu, ja ovo moram da imam. Ako ništa, barem da ga mirišem po ceo dan. I onda mi je izašao TikTok kao ako koristite ovaj bronzer kao verovatno ste boomer. Ne mogu da kažem da se nisam uvredila, ali ako mi ste barem lepo miriš. Isto to stavim malo i na kapak da ne bi izgledalo kao da ću pasti u nesvest iste sekunde.
Inače, ovo nije everyday make-up. On je everyday make-up, za svaki dan se šminka mnogo blaže i ne stavljam maskaru, to sam htjela da vam kažem. U posljednjih par mjeseci, bukvalno kad se šminkam oko za svaki dan, ne stavljam maskaru. Kad se osjećam kada mi je lice mnogo mat, da mi je mnogo zacementirano, stavim malo kao ove vode za lice. Ne znam šta bih vam više pričala, iskreno jako mi je neprijatno i sad znam zašto nikad nisam snimala Get Ready With Me u kom pričam, jer ne znam više šta da pričam. Ja volim mnogo da sijam i mnogo volim highlighter, tako da njega stavljam kao da nema sutra prilike. Ali mi se ovaj Rare Beauty highlighter ne sviđa nešto toliko. Tako da, ako imate neku preporuku ili neki savjet, možda ga nastavim kako treba, da više sija, pišite mi dole. Što je inače, svoje tečne highlightere prvo stavljam na ruku pa na lice. Ali sam vidjela kao na TikToku da ovaj ne ostavlja one kao tufnice kad ga izblendate, ali ovaj ostavlja. Mislim, kao moj ostavlja. Možda ja ne radim nešto kako treba, ne znam. Inače, treba da kažem na početku videa, obrišite pažnju na moju kosu, a ona mora se sredi posle. Probat ću sada da stavim na drugu stranu lica kao sa ruke. Zato što ovdje su mi bukvalno ostale tačkice. Možda kao treba da se blenda četkicom, a ne beauty blenderom. Ne znam, pišite mi dole. Ok, da je definitivno mnogo bolje kad se stavlja sa ruke na obraz. Znači, dok nisam koristila taj, koristila sam ovaj Aurin. Iskreno, možda mi se ovaj čak i malo više sviđa. Stavljam ga i ovdje malo na vrh kapka. Sada ću da stavim eyeliner, to moram van kamere, ali koristim ovaj Aurin eyeliner. Ok, gotovo, ali sam zaboravila da uvijem trepavice pre eyelinera, tako da sada ako ih uvijem sve će se razmože, ali probit ćemo. By the way, ja nisam znala do pre možda pola godine da uvijem trepavice, jer nikad u životu nisam radila i onda sam probala par uvijača. Jedan me je boleo, drugi mi je počupao sve trepavice sa oči otprilike. Sam probala ovaj i kao ništa me ne boli, nema nikav osjećaj. I onda kao nisam znala da li radi, jer kao da treba da te boli da bi znao da radi. A možda su to samo moje traume. Sad stavljam ovu Sephorinu maskaru. I samo želim da vam kažem da ako snimate Get Ready With Me ili ako želite da krenete da snimate Get Ready With Me, molim vas krenite, ja to počnem da gledam, treba mi content da gledam. Jer uglavnom sve što gledamo u posljednje vrijeme na TikToku je Get Ready With Me i avionske nesreće. I sada stavim isto Aurin eyeliner, ali kao ovdje. Ali da, molim vas recite mi da još nekom od vas izlaze avionske nesreće kao CGI video, koliko ljudi je preživjelo, koliko ljudi je umrlo, razlog i to, zato što ja to gledam i ljudi misle da sam luda, ali kao. Zapravo me jako zanima i naučila sam zbog kojih sve razloga može avion da se sruši, ako ništa. Isto stavljam Aurinu olovku za usta Nijansa 12. I da, jako me zanima šta je vama for you page, zato što se dosta ljudi žali na njihov for you. Me zanima šta je vama, očigledno ja, ali hvala. I pošto sam stavila Laneige masku i onda preko toga olovku, meni se to već sve nekako ublendalo. I onda preko toga samo stavim Diorov lip oil. Znači, Diorovo ulje za usta. Na našem. Ovo je Nijansa 001 pink. Da, shvatila sam da ne sijam dovoljno, tako da ću dodati i ovaj Diamond Bomb. I kad sam završila sa šminkom, stavljam ovaj Charlotte Tilbury setting spray. I to je to, a to sredim kosu. Ćao!